Как управо? Что? Ай, притча мене, что занимлив. Како се бори срце и мозг? Ко води? И због чега? Због чега? Па да ти крљам жваку сад или после? Не, сад сигурно не. Ani posla sigurno ne. A, znači sad sigurno ne. A sad sigurno ne. E, sad... Sad se odala. Sad si se odala. Ne tresi bre nogom, bre meni ulivaš nervozu. Ajde, pričaj mi. Šta da ti pričam? Pa to. Šta to? Ili lupetaj nešto, što god hoćeš. Šta znači mi od ruke? Ajde. A? Šta znači mi od ruke? Ajde, pričaj. Šta da pričam, bre? Šta, kenjaš, bre? Znaš šta ti miriš? Pa na ribu, brate. Nisam pipao, kao prvo nisam pipao ribu rukama. Nema veze. Onda nešto smrdalo što se pipao. Ne, ne smrdi ništa. Osjeti se na ribu. Malo upažu se. Ti je ostalo na dlačicama u nosu. Ajde, priča mi kako izgleda borba mozga i srca. Iskenje je nešto. Izmisli. Kao ti ne znaš kako izgleda. Pa ne, ozbiljno. A ne, nego zamisli kao da mi opisaš kao da su u igrici nekoj. Sad se bore. Ajde, počin. Pa bore se telepatski, ne nikad fizički. Zato što ih daljina dijeli. Razumeš? Ovoj šalje neurone, ovoj šalje krv. I što se bore? A rekao sam ti, bre. Čekaj, ako ti govori... Da krneš, ako ti govori da ne krneš? Pa srce da krnem, a mozak da ne krnem. Kao nemoj da krneš, oprao si zube. To jest, nisi oprao zube. Srce kao, ma ko jebe zube? Ne, ti ne, da budeš manijak. Zumeš, imam devoj u kurcu. Jer nema protok kiselnika. I onda oslabi. Kad biraš? Ja razumeš? Sada spaću ja. Kako te ne smori? Šta? Ništa. Šta me ne smori? Ništa. Reci. Ništa. Ništa se pokljava zašto je curi slina jeva. Šta? Šta? Ne pomeraj te, bre, 36-ice. 36-ica bus. Ovde se poznam 38. Plivam u njim. A kako smiješ da nosiš 38? Što ne bi smela. Pa ne smiješ vakum da imaš dole da hodeš. Možeš ti porasti nogat. Ladno je, aj se približimo, sugrijemo. A da se obučeš malo bolje, ne? Imam džemper i jakne. Ispod toga ljubavni tepih. Bože. Kako su ti ono... Šta? Pore kao ljubavni tepih. Šta sam htjela ti kažem? Jaj, šta sam htjela reći? Šta ti je? Dobro, da ja nisam ovdje, s kim bi blejao? Ne znam, brate. To sam baš razmišljao. Kao to sam baš razmišljao, ko mi je sljedeća žrtva? Žrtva... Pa s kim ovdje blejim, ne znam.
Jebem, moga bavim s kim hoćeš. S kim bi najpre blejao? Nije to problem. Hm? Kako misliš blejao, brate? Kao što blejiš sa mnom. Pa ne znam s kim, pa s kim mogu da blejim, ni s kim. U tom smislu. U kom smislu? Pa uho, grlo, nos. Šta? Uho, grlo, nos, zajednički jezik i to. Umiraj noge, bre. Zašto misliš da mi imamo zajednički jezik? Pa nemamo još. Pa nećemo ni imati. Nećemo ni imati. Šta je vam? Aj, problem, naprimo štek. Aj, ne. Aj, ne, znači, pola hoćeš, pola nećeš. Da. Da nećeš, rekla bi ne. Aj, ne. Baš tako. Šta? Šta baš, ja sam rekao pola hoćeš, pola nećeš. Da. Pa bilo bi dobro, ali kako? Šta kako? Da napravimo štek. Pa ima tamo štek. Gde? Posle paba desno. Pa desno. Desno. Pa desno. Desno. Aj, stidi se. Dobro je, pola ćeš, pola nećeš. Znaš, htjela ti mi pošalje poruku. Da, mada sad mi nije trebao štek, tako da vjerojatno mi neće ni od sada trebati. Šta? Kažem, do sad mi nije trebao štek, vjerojatno mi ni od sad neće trebati. A što si rekla sad kako da napravim? Pa bilo bi okej da ne moram da se mislim hoće li mi neko nešto uzeti. Ali... Nisam na taj štek mislio. Nego na kakav štek? Na ljubavni štek. A to, a nećemo to. E, kasno je sad, već si rekla. Hm? Već si rekla. Pa ja nisam na taj štek mislila. Što bi te ja pitao za ovaj štek, si ti normalno? Za hranu i pare. Kao prvo ja hranu držim kod mene, nego kod Miljka. Koji odbrambeni mehanizam. Nemoj da mi približavaš tu ruku. Znači, umožeš. Ne možeš ni tu. Rekla si tu ruku. Pa ne možeš ni tu, ni tu. Tu konkretno sam rekla zato što je tu bila. Ne zanima me, rekla si tu ruku. O, Bože, tako. Skloni se. Pa što si onda približio? Što me sad smaraš? Aj, aj, pusti me da spava. Aj, spavaj. Pusti me da spava. Spavaj, brate, šta? Pa idi. Kakve ima veze, kakve ja veze imam s tim? Pa nervira me kad neko diše dok sam spava. Znači ti samo pored mrtvaka možeš zaspiš. A? A? Znači ti samo pored mrtvaka možeš zaspiš. Mrtvak ne diše. Ovde je zabranjeno podrigivanje i prdenje. Ne pomeraj noge više. To nije zabranjeno. Ne, ali nervozna si. Brate, uvek to radim nogama, lupam neki ritam, nešto. Koji ti, ko je to, aj, od koje je to pesme ritam? Ovo je sad. Ne mora bude od pesme, brate. Mora. Lupam ritam pa izmislim na taj ritam nešto. Dobro, a šta si sad izmislila? Bože, šta sve neće da izmisli, samo da bi samo lažete. Lažeš kao tvorina. Hvala. Tvor baš ne zna da laže. Otkud ti znaš?
Znaš, kada sam ja sve tvore upoznao. Pa kad se tvor uplaši, šta radi? Kaže, kada se tvorove upoznao, ne uplaši ga. Da, kad se tvor uplaši, šta radi? Smrdi, brate, kak' ti ima veze sad sa tim? Pa eto, ne zna ni da prikrije da se uplašio. Odmah krene da smrdi. Znači, ne zna da laže ni to. Tvor ništa ne zna da laže. Kod njega je sve crno-belo. Počeva od njegove boje. Čuti, bre, ko priča o... Čuti ti. Ko priča o tome da se plaši. Pa nema veze, ja ti govorim. Ja tebe nisam napojel, razumeš? Na distanci. Da. Pa šta bi se plašila? Ja ne pričam o tome. Koja je suština tvora? Da laže, šta? Kako on laže? Laže, bre, kod tvora. Kako tvor laže, brat? Laže kod tvora. A šta radi tvor da bi lagao, brat? Bolje kaže laže kao kameleon, razumeš? Laže kao... mačka. Mačka, na primjer, super laže da te ono gotivi dok ju ne daš da jede. Onda kad ješ daš da jede, ona ode i spava, brate, boli uvo za tebe. A neka ovo laže kao tvor. Šta tvor radi, brate? Tvor ide i kad se uplaši, on smrdi. Otkud to je ti to. Znaš da nekog drugog tvora ne laže? Oni mu pozivi par, ovaj ga laže da nemam mu vrati, ja imat. Od kada to tvorovi pozivaju par? Žir mu pozivaju. Pečurke, šta jedu je. Ananas. Dobro. Dobro. Sad kad objasnim onda dobro, da malo pre se kurči tu kao tvore, veš. Ti baš znaš tvorove. Što kažu, lažeš ko pas, ajde, što? Šta pas laže? Zato što psa kad pitaš jesi uradio nešto, on je u fazonu. Ne zna ni da laže. Moj astro, brate, kad se pravi da nešto nije uradio, uradio, pa vidi mu se, znači... Ne, on se ne pravi da nije uradio, nego da je zna da je pogrešio i usere se. Ne, prvo ode... Imaš dlaku u stinu. Izvadi prvo... to, kako ćemo se ljubimo s dlaku. Pa ono... Ne, prvo ode ispod stola. Odmah skontaš telo. Zato što zna, pa zna da je pogrešio. Pa brate, hoće se sakrio, pa za ono... Da, ali on ne laže da je pogrešio. Je. Da laže, on bi i bleo i dalje, kao da ništa nije bilo. Pa otkud on... Pa to ti kažem. Ne zna da laže, provino laže. Pa što se kaže? Ne, on ne zna da ne može da laže, Ker. Čekaj, da smislim neku situaciju sa Kerovima. Pa nema, Ker, Ker laže. Ker ti najiskreniji... Životinjak je. Pa jeste, Ker je najiskreniji. Zato laže providno. Ne zna ni da laže kako treba. Ne lupajte. Evo, moja Luna, na primjer, laže da ne voli Astra, a ljubomorna... Kad mu se neko približi, brate, reži. Kako laže, bre, pa ono? Pa laže u fazone. Ne laže. Kad god je on smara, ono u fazonu, ono, pusti me na miru. Reži u fazonu maksa. Majke mi ti kaže. Na koga reži? Na Astra. Zašto je ljubomorna, ne laže, ne, kako laže? Ne, ne reži, nego u fazonu, ono, skloni se. A on je smara. A on samo leži i on je smara. Tad ne na koga ti to podsjeća? Tad je ne prije, što je? Pa, ne, pravi se kod... Ti lažeš, ne lažeš, ti lažeš, ne lažeš Astra. Šta? Šta? Ti lažeš, ne lažeš Astra. Astro? Astro. Luna je žensko, Astro je muško. A i zašto ja lažem? Lažeš. Šta lažem? Kao sklanjaš me, ali stvari ti prije. Pa prija mi, naravno da mi prija tvoja pozitivna energija, brate, pored ovih ono debila koji samo nešto uvijeno pričaju i svi nešto svi nešto kao su mnogo bitni, a kao ništa nije bitno i sve to nekako se dešava ono retardirano. Jedini si ti ovde koji ono pričaš ono i lupetaš i kao sve cool.
Da ja se poljubim sad. Čekaj, nešto mi je bre stomak boli. Šta? Nešto si nagnječio, a? Sudbina ti govori, ne može. Tako da logično je, brate, da mi prija da budem s tobom, ali ne... Ono. Ćuti, bre. Ćuti ti. Ćuti ti. Ćupute, šta je ovo? Šta je bilo? Kao da mi utrnu sekundi i onda... Nagnječio si nešto. Nisi lego na banet u krevet. Pa smrdi ko por. Šta ti je, bre, bolesniku? Bolestan, brate. Kako pogledam, ti me gledaš? Pola sekunde pred... Ona bre ekstra peva, umjesto da uzme da peva na Zurci, ona kaže, plaši se kako će glas izaći. A peva može i bolje od pola riba ovdje. Ko ona, jel?